Gde se kriju izvori vode, zna vlakčanski rašljar Milija Petrović. Dovoljno je da samo baci pogled na teren i zna gde je voda. Milija je skicirao komšinu njivu i započeo samo njemu logično merenje terena rašljama. Tu gde padaju rašlje, tu ima vode. Tu je voda, gde se ja stojim. Tu je. Ima dve žice. Tu se seku. U ovome kraju, znači, to bi bilo u ovoj njivi. U levoj strani, u donjem ovim ćošku. Draganu Đorđeviću iz Vlakče Milija je iz prve, bez izlaska na teren, pronašao izvor. On nije dolazio na teren da pronađe vodu? Ne. Bilo je iz prodavnice, smo pili piće, pili pivo. To je 200 metara do bunara. I on je rekao, meni tu ti je voda i to je to. A kako ste mi pokazali skicu terena? Znao meni gde mi je kuća, zna gde mi je njiva. I tu ti u njivi voda na 50 metara od kući. I su to smo došli da to proba mašina da kopa. Mašina došla da kopa i našli smo vodu. Imamo 8 kubika vode na sat. Za više od 20 godina Milija Petrović iz Vlakče je otkrio preko 100 bunara duž čitave Šumadije. Kako to izgleda kada vi ne odete na teren? Vama moraju da daju skicu, je li tako? Da, da mi skicu, može sa viskom, ali onda mi da skicu na papiru, mi nacrta teren. Nacrta, obično su mi ljudi crtali kuću u dvorište, nacrta, e onda traže sa malim viskom na papiru. A ovako sa rašljom, ja sam zamislim kao teren. Koja je metoda pouzdanija? Pa ja više sad radim sa rašljom. Vi ne naplaćujete? Ne, to ne. Zašto? Pa ja, da bi mi to uspevao posao. Aha, znači kada biste... Pa možda ne bi bilo toliko uspešno. Ovako ja odem, pogledam vodu, obično ljudi ili me odvezu ili ja odem s kolima, nadoknadem i gorivo i to je to. Neko časti za piće i to je. Jednom komši otkrio izvor pomoću prsta i skice terena. Dok Milija prstom traži vodu na zamišljenom terenu, kao da je u nekom svom svetu. Kada idem prstom, samo što u sebi kaže da tražim površinsku vodu. Ništa drugo. Šta tražim? U sebi samo kažem i onda ruka sama kad naiđe gde je voda, počinje da se okreće i osjećam trnjenje u prstima malo. Rašlje ne rade kod svakoga. Bitna je bioenergija čoveka, kaže Milija Petrović, vlakčanski rašljar. Dokle god bude mogao, Milija će da pomaže ljudima da pronađu izvore bogate vodom.